danas u novoj epizodi emisije Život gamera i imamo pravu poslasticu kada je u pitanju gaming i igrači. Ovaj lep dan smo iskoristili da se nađemo sa čovekom koji se zove Aleksa, ali je poznati kao... Double Aim. A Double Aim igra? Igricu koja se zove League of Legends i igram je već jedno 7 godina, tako da mi je to neko primarno zanimanje trenutno. Neki me smatraju pro gamerom, ja se smatram isto pro gamerom, tako da... Pa ja te smatram pro gamer. Pa, znate kako, u Srbiji je to malo slabije. Nekada neko to kaže, ma nije to zanimanje, neko kaže, ma jeste. Ali ono, znavi se, svako ima svoje mišljenje. A po tebi gaming je? Zanimanje. I tebi to jako dobro ide? Pa za sada da. Može bolje, ali ne želim se. Danas ću te pitati dosta toga u vezi gaminga, ali sada prvo hoću te pitati neke osnovne stvari o tebi. Kada si počeo da se baviš gamingom? Koja je bila prva igrica koju si igrao, prvi računar koji si imao? Ajde, krenemo malo od tih nekih tvojih početaka. Pa negde, ja mislim sam prvo što sam igrao su bile Sege, to je još stari, tamo 99. 2000. Tato dono, još sam bio klinač, ja sam imao 3-4 godine. Da bi se odmah neki mali period posle toga susreli sa računarom, i uvek je nekako, igrice su bile ono, sasvim deo mog života. Igrao sam od Half-Life-a, posle na Counter-Strike, pa sam probao mnogo različitih igrica, ali uvek sam se držao tih nekih multiplayer igrica. Da sam se bavio ozbiljno gamingom kao gamingom, nisam do neke 18-19. Godine, kada sam zapravo shvatio da možda mogu nešto da napravim od tog istog gaminga i tada sam se posvetio maksimalno njemu i evo, danas sam tu gde jesam. A kada si bio mali, tvoja ideja je bila da ćeš biti šta kad porasteš? Bilo je različitih stvari. Od suštine nikad nije bilo da kažem kad porastem bit ću gamer. Mislim, i dan danas kada kažem ja kada porastem, ovo je kao neka vrsta sporta. Ja neću moći ovim ja se bavim doživotno, niti ću ja gamer moći biti. Mislim, bit ću ja sam za sebe gamer. Ali profesionalni gamer imam još jedno 4-5 godina, tako da kao mali sam dosta mašno možda da budem advokat. Tata mi je isto advokat, mama mi je pravnica, tako da sam uvek mislio da ću biti advokat i prava, međutim kako rastem, više negde sam pri IT-u i gamingu. Kako si bio u školi? U školi sam generalno bio vrlo dobar, nisam nikada bio odličan đak. Naravno, osnovna škola, to si ne računa, u srednjoj školi sam bio vrlo dobar. Bilo je neko pravilo koje kaže da imao sam tolerantne roditelje, zaista, to imam ih i dalje, da je uslov što god ja želim, da budem vrlo dobar i sve posle toga može, jer jednostavno nije velika razlika bila da li ću ja biti odličan ili vrlo dobar, jer na kraju dana faks je tu pa je tu. O faksu ćemo malo kasnije. Ostajemo pri ovim tvojim nekim početcima. Da li misliš da je bitno da se deca koja se bave gamingom, znači da dobro znaju engleski. Da li je engleski neka osnova za ovo čemu se ti sada baviš? Pa znate kako, generalno i nije i jeste. U suštini bez engleskog jezika može da se funkcioniše, jer Koreanci su vele sile u gamingu i gdje god da dovedu Koreanca u bilo koji drugi region, on ne zna taj engleski savršeno, niti zna drugi strani jezik, ali opet, ako igra dobro, on će igrati. Naravno, negdje kroz svet i pričamo van azijskih zemalja i Kine, Koreje i ostalih. Negde je zaista potrebno znati engleski kako bi došao u kontakt i bio dobar reprezent svog tima i ostalo. Tako da, rekao bih da je potreban, da nije presudan, ali definitivno uz gaming svi uče engleski. Ja sam dobar deo svog engleskog zapravo naučio kroz gaming i kroz život u toj gaming kući, tako da verujem da je potreban dosta, ali ne presudan. Knjige čitaš li? Iskreno slabije. Jednostavno, nikad me to nije toliko privlačilo. Volim da slušam priče, da učim, da čitam neke zanimljivosti po internetu, neke veće priloge, ali kada se dešava da moram da pročitam knjigu od 200 stranica, jednostavno mi nije zanimljivo i već posle 10. strane sam, meni je ovo jako dosadno, ja ne mogu ovo da radim. Tako da sam više neka osoba koja je za filmove, za internet sadržaj i kratke priloge. Naravno, što se tiče tog znanja i ostalo, na što više strana, ali knjige kao knjige ne. Spomenuo si filmove. Poslednje što si odgledao? Šta sam poslednje gledao? Gledao sam, mislim, Spider-Man na poslednje, ali novi što je izašao sad skoro. I to ti se svidelo?
Pa, okej. Pozorište? Ništa posebno. Moram da pitam, pošto smo ovdje u razini pozorišta. Pozorište generalno dosta volim. Ne posećujem ga redovno, pogotovo zašto nisam u Srbiji, a kada preko. Jedna od onako omiljenih predstava koje sam gledao i prvi i drugi deo mi je Pevaj brate, to mi je jedna od onako kultnih predstava koje sam ikada vidio i bukvalno sam se zaljubio preko te predstave u sad skorije vreme, generalno za pozorište. Tako da, da, volim da idem, ali nemam toliko prilike da idem redovno. Obzirom da si dosta na putu, a uspevaš li kada otputuješ i kada si preko da posetiš neko pozorište i odgledaš predstave tamo? Generalno nisam nikada do sada, zato što nisam toliko putovao sem u Rusiju da sam živo, da kažem, sada sam bio u drugoj zemlji, da sam dugi period bio tamo. Dok u Rusiji generalno nemam bioskop da nađem koji ima engleski titar i sve kod njih i TV im je na ruskom sinhronizovan, svi filmovi su im na ruskom sinhronizovani, tako da ima jednostavno dva bioskopa i ne znam, ne verujem da ima bilo koje pozorište koje je zapravo na engleskom ili na nekom drugom jeziku. Čak ne znam kod nas da li ima pozorište koje prikazuje predstave na engleskom jeziku. Prijatelji koji si imao u osnovnoj školi i kasnije, da li su još uvijek isti prijatelji i da li imaju razumevanja za ovo čime se ti trenutno baviš? Pa generalno oni najbolji i najbitniji su i dalje tu od osnovne škole, ljudi s kojima se družim se čujem i dan danas, sa nekima manje, sa nekima više. Ljudi sa kojima se najviše družim, jedan drugar isto iz osnovne škole. Dok iz srednje škole generalno nisam se toliko vezivao za ljude. Imao sam već neku društvu iz osnovne, društvu iz kraja, kako bi mi rekli. I onda generalno iz srednje škole su mi ostale par drugarice i to je to da se onako redovno čujem i vidim sa njima. Tako da to su ti neki isti ljudi iz detinjstva, baš ranog detinjstva, Srbija, pošto sam rođen u Kralju i tamo sam živio do 8. godine i onda sam se preselio ovde. Tako da te osobe sa kojima sam se družio sve kroz godine, izgubio kontakt, još smo bili i mali, tako da, ali tu su, kažem, imam onako stare drugari koji su u početku imali malo manje razumevanja, ali kako je vreme promicalo sve više i više i mogu da razumijem čime se bavim i šta radim, naravno tu se nalaze i neki drugari koji su isto vezani za gaming, koji znaju šta ja to radim, koji možda rade to isto, tako da, što se tiče društva trenutnog, apsolutno imaju maksimalno razumevanja time čime se bavim. To malo čudno zvučalo, ali sa druge strane što je još ostalo jeste da imam podršku od njih, to je jako bitno. Gde izlaziš sa njima i koju muziku slušate? Pa zavisi, generalno ja sam, imam različite faze. Nekada sam više raspoložen da idem po klubovima, imao sam faze kad sam išao po kafanama, ali generalno mislim to je zavisi od ambijenta, nekad je to breja na bilijaru, kuglanju i tako neke stvari koje možemo da radimo. Jedna od glavnih zanimacija nam je Room Escape. Dok smo u Srbiji, mislim da smo do sada obišli svaku moguću sobu koja postoji. To je onako da kažemo specifično za naše društvo. Van toga volim da igram recimo beer pong, to mi je jedna od omiljenih ovako da kažemo izrazaka da izađem i da se takmičim. I to je to. Šta ćemo kažemo o devojkama, imaš li devojku? Devojkama trenutno nemam. Pa dobro, i to je lepa informacija, znači devojke, Aleksa je tu. Ti si još malo u Beogradu, jel' tako? Pa zavisi sad, to je dosta čudno kod gaminga, zato što meni trenutno istekao ugovor. I sljedeći period kada bi ja trebao da budem testiran za različite timove u različitim regionima je tek novembar, decembar. I taj period može prođe da ne dobijem tim, ali obično sam do sada već išao svaki put u Rusiju. Da tek tamo januar, februar, opet gledam da li će to biti Španija ili tako neki region, tako da zaista ne znam. U gamingu ljudi misle da je jako teško uspeti, ali ono što je jako bitno jeste da je mnogo teže opstati. Jer jednom kada uđete, konkurencija je nevjerojatna. Mi ćemo sad napraviti malu pauzu, vodimo te na jedno lepo mesto. Ja se nadam da će ti se svidjeti i tu ćemo nastaviti priču o tome kako se prave timovi, kako to izgleda kad idete se takmičite i daćeš ljudima par nekih hintova o tome kako treba igrati lov. Naravno. Da li se sećaš svog prvog turnira? Prvi turnir. Ja mislim da je to bilo čak i tamo negde 2012. godine. Tako nešto, dok smo još bili onako
što mi se rekao, kao mali nubovi, niko nije znao dobro da igra i tek smo formirali taj neki prvi tim. Izvini, ja moram da te pitam, kakve razlike između nuba i proa? Šta je to nub? Kako ti objašnjavaš reč nub? Pojam nub. Pa pazite, ljudi za razne stvari kažu da je neko nub, ali to je da kažemo onako osoba koja ne zna da igra video igru i jako je loša u njoj. To je da kažemo, ajde, to je nub, neka definicija. E sad što ljudi i ljudi koji znaju da igraju zovu nubovima, to je već malo čudno, ali da kažemo nuba ono ko ne zna dovoljno dobro da igra. Ali ti si pro-pro? Pa ima i veći pro od mene, ja sam pro. Pa ajde, kažemo da postoji pro-pro, ja sam pro, postoji nub-nub, tako da sigurno postavite te generacije. Uopšte zakomplikovali. Da. Vratimo se mi na prvo tvoje takmičenje. Prvo takmičenje, kažem, tada još nismo dobro igrali, ja sam bio. Što to u igrici rankiran tipa Gold ili tako nešto, su ti prvi turniri gde smo mi, nas pet drugara, se takmičili da se pokažemo na nekom online turniru svako od svoje kući, kako smo mi zapravo dobri igrači, kako da srednemo, da budemo. I to je bilo, ja mislim, Lore Srbije je organizovala turnir. I nismo nešto posebno prošli, mislim da smo bili od 5. do 8. mesta, ali smo dobili jedno 4 runde za redom, što nam je bilo ostvarenje, gde sam ja tada čak bio top laner, nisam bio ni jungler. I to je da kažem, taj neki prvi turnir da mi je ostao upečaćen, zato što sam igrao sa drugarima i da smo tada prvi put i osetili taj takmičarski duh da se trudimo i da želimo da pobedimo. Imaš li ideju koliko si turnira do sad igrao? Pa generalno, kada pričamo o nekim drugim igricama, Counter i ostalo, postoji mnogo više turnira. Ovo su to više kao te lige plus turnirače koji su bili kod nas. Generalno sam igrao pa sigurno jedno 20-ak turnira do sada, gde sam sve ove turnire u Srbiji tokom 2015. godine prvi deo 2016. osvajao. Pre toga sam se mučio i ja trudio se da dođem do toga. Tako da generalno mislim da sam do sada odigrao jedno 20-ak ovih turnira, da kažemo u LAN-u, dok sam online turnira odigrao sigurno još jedno 20-ak. Najdraži turnir? Najveći uspeh? Najdraži turnir? Pa definitivno mi je onako kao neki najveći uspeh, iako po merilu skila nije tako, je Koreja i ESF 2015. godine kada sam predstavljao Srbiju. Zato što je to neki poseban osjećaj kada predstavljate svoju zemlju. A ne samo da sam je predstavljao, nego sam imao i tu čast da budem kapiten tima, što je negdje na mene ostalo najveći utisak. Tada još nisam ni bio pro gamer, niti sam bio na stazi da postanem tako brzo. Da, bio sam dobar, bio sam jedan najboljih u Srbiji tada, ali jednostavno razlika između Srbije i inostranstva je tada bila mnogo velika. I sama činjenica smo mi u League of Legends uspeli da budemo treći i prvi na celom tom turniru. Je meni dao i samo pouzdanja i to je bila neka moja, da kažemo, prekretnica da shvatim da ja zapravo mogu da budem pro igrač, jer koliko god oni nisu tada bili najbolji igrači i Kini i Koreji koji su dobili, oni su opet Koreanci i Kinezi i oni su uvek su bili velesili u video igricama. Tako da čim sam vidio da sam mogao donekada da se nosim sa njima, sam mogao i da zamislim sebe jednog dana u njihovoj koši. Kaži mi, koje je to po tebi najlošije i najbolje iskustvo koje si imao na turnirima? Najlošije i najlepše iskustvo. Vezano za gaming. Pa ovo je najlošije što kažu ljudi, obično se pamte, ali ja ne mogu da se setim. Najlepše iskustvo je definitivno bilo kada sam dizao pehar za reprezentaciju Srbije tada na ISF-u. Imao sam tu čast da držim zastavu naše reprezentacije cijelo vreme i da ja budem taj koji će sa sve zastavom da podine pehar, tako da je to jedan od najlepših momenta. Najlošiji... gde je baš nekako ostavio utisak na mene, je bilo jedan turnir u Grčkoj. To je bilo 2015. godine, ako se ne varam, gde sam otišao sa dosta velikim očekivanjima, gde ja nisam bio na nivou, nisam igrao dovoljno dobro i ispali smo već u prvom kolu, tako da smo se vratili kući. To je, da kažemo, negdje, da kažemo, ali opet bilo je lepo druženje, upoznali smo dosta novih ljudi i ostalo, ali da kažemo u tom gaming svetu, gde smo mi zapravo seli, otišli, bili onako hype-ovani, tj. Ljudi su pričali kako mi imamo šansi da osvojimo, kako smo dobri i ostalo, gde smo zapravo izgubili prvom kolu. Putovanja kao plus ili minus gaminga? Definitivno plus, jedan veliki plus. Sama činjenica da gaming funkcioniše po principu da
na turnire koje vi idete ili idete da igrate u nekoj drugoj zemlji, vam je život plaćen tamo i samim tim možete da budete tako slobodniji. Znate, kada odete u neku drugu zemlju, vi morate da brinete gde ću da spavam, kada ću da jedem, gde ću da kupim, naravno samo ako ne platite hotel i ostalo. To je sve obezbeđeno u svetu gaminga i još možete da obiđete neverovatna mesta od toga da sam bio u Kini, Koreji, u Indoneziji, Rusiji, svim okolnim zemljama. Plan mi je da jednog dana sigurno odem i do Španije i Nemačke, tako da su mi to, da kažemo, te neke ključne zemlje koje su vezane za gaming i naravno Amerika, da bi volio sve zemlje da prođem. I verujem da preko 10.000 km je Koreja i Indonezija daleko. Kada bi imao prilike da odem do Jakarte ili Seula, da nije gaminga. Da li je teško napraviti tim? Kako se pravi tim? Pa, u suštini je teško napraviti tim ako 5 ljudi hoće da igraju zajedno. Ali je teško napraviti dobar tim, jer je jako bitno razumeti kako ljudi mogu da funkcionišu jedni sa drugima, jer smo mi svi pojedinci koji su dosta različiti. Redko kada možete nađete dva igrača koja su slični i isto razmišljaju. Tako da je jako bitno da bi napravili dobar tim, da bi imate onakvu ideju kako taj dobar tim treba da izgleda. Naravno, mora da postoji shot caller na koji je jedan od glavnih uloga, taj koji će da vodi tu igru, naravno i da pričamo, da naravno to može da se deli na više osoba. Tako da generalno napraviti tim može da bude jako lako, ali može da bude i jako, jako teško. Šta su najčešće problemi u timu? Najčešće problemi? Pa generalno neslaganje sa igrača, neko drugačije mišljenje, neka... Pa na nižem nivou loša infrastruktura, gde zapravo su igrači, oni koji su glavni i najbitniji, onda oni jedni sa drugima, te ovaj, te onaj. To je najveći problem zapravo i u Srbiji, gde je uvek neko drugi kriv i uvek nema toga, nema ovoga. Jer kada odete malo ozbiljnije i igrate baš profesionalno, tada imate i kouča i infrastrukturu iza sebe, i menadžera i ljudi koji se bave vašim problemima, ali naravno i to nekada nije dovoljno, tako da... Kažemo, neki najveći problemi u timu, sem ne suglasiti sa igrača, jeste nekad i sam način formiranja tima i sklop igrača. Dešava se, što se meni desilo, ja mislim da je to jedan od glavnih razloga zašto mi kao Navi nismo bili uspešni dok sam igrao sada u prošlu sezonu, jeste zato što mi smo imali 5 igrača. 5 igrača koji na papiru su fenomenalni igrači, zaista dobri igrači. Ali mi kao pojedinci nismo sarađivali dovoljno dobro. I ne samo što nismo sarađivali, nego smo bili previše iste igre. To jest, tim treba da u sebi sadrži shot callera, treba da zadrži jedan agresivan lin i jedan lin koji će da bude, da kažemo, carry. To jest, da on proba da iznese tu partiju, da pobedi negde kada ta partija dođe do nekog 30. minuta. I mi to, nažalost, nismo imali. Mi smo imali pasivne igrače i samim tim kada su svi pasivni ne možemo da dobijemo partiju, jer mi čekamo da protivnik napravi nešto i da mi onda odreagujemo, što nikada u gamingu nije dobro. Koja je razlika između gaminga u Srbiji i gaminga u inostranstvu? Ima i to velikih, naravno, u Srbiji teži ka tome da jednog dana to zaživi zaista, da ljudi mogu da kažu otvoreno ja se bavim gamingom i okej, živim od toga. Trenutno to nije na dovoljno velikom nivou, niti je to dovoljno ozbiljno, niti je dovoljno propraćeno medijima, javnosti, ljudi ne znaju za gaming generalno da postoji, kamo da postoji u Srbiji. Dok u inostranstvu to je već na mnogo većem nivou, gde je to bukvalno zanimanje, ljudi se bave time ne samo da bi bili gameri sada, nego da bi bili i osobe koje će se baviti gamingom jednog dana kao menadžer i sastav tima, trener i ostalo. Tako da generalno industrija gaminga je u svetu dosta jaka. A kada govorimo o sponzorstvu ovde i preko, dosta vas se žali, pošto pričam sa gamerima, i tu je otprilike ista priča, pa bi volao da čujem i tvoju stranu. Znate kako, generalno i u svijetu nekad teško naći sponzora. Svi traže da budete najbolji, da budete dobri, da možete promovišati, da tu postoje cifre, ljudi koji će vas gledati. I to je sve ono što je bilo u kom sportu tako funkcioniše. Mada problem onoga u Srbiji jeste i vi kada ste najbolji u Srbiji, opet nema koji da vas sponzoriše. I godinama koliko smo se god mi trudili,
da probamo nešto da napravimo, pa čak i onda kad smo se vratili iz Koreje, kada smo osvojili treće mesto tamo na ISF-u, nismo imali dovoljno ljudi zainteresovani koji bi hteli da nas sponzorišu i da ulažu u nas kao gejmere. Ovim ćemo završiti ovaj deo o turnirima, timovima i svemu ostalom. Sada ćemo napraviti malu pauzu, a onda ću ti postaviti još par pitanja o nekim tvojim budućim planovima i možda eventualnim hintovima kada je igranje Lola u pitanju. Baš. Aleksa, možeš li mi reći koji bi tvoj savjet bio onima koji tek počinju da igraju LOL? Pa prvi ono najbitniji savjet jeste da uživaju igre. Znači da igraju ako im je zanimljiva, da probaju nove stvari, da otkriju šta im je zanimljivo. U LOL-u postoji pet različitih pozicija, na pet različitih pozicija postoji koliko 130 nešto heroja, tako da treba probati sve. Treba naći ono što mu je najzanimljivije, ono što ga najviše drži i da se tako bavi time. Kakvi su tvoji planovi? Moji planovi su diskutabilni. Trenutno su mi planovi da dam sve od sebe, da probam da se popnem u što većem ranku što se tiče solo rangiranja. To mi je neki plan narednih meseci i po dana. Zatim će biti period kada su traje autovi za različite timove. Nadam se, zaista se nadam da ću u skori vreme možda uspeti da odem u Evropu. Mada, verujem da ću probati ponovno da ostanem u Rosici, to bi mi bilo onako fenomenalno. Ja imam i sanđijsku informaciju da ti planiraš i da upišeš fakultet i da usto i učiš. Da, ali to je uvek onako na pola-pola. Razmišljam se, to sam radio prošle godine dok sam bio u Rusi, međutim to nije funkcionisalo. Mnogo je teško da izađem i da dam sve ispite u tom jednom roku, tako da trenutno se baš dvoumim. Fakultet je ono što moram da završim, to je ono prioritet, životni put negde zbog mene, da imam tu neku diplomu i da sam završio nešto. Međutim, nije nikakva grota ako ga završim sa 27-8 godina ili ja da se bavim profesionalnim gamingom, ne mogu da oživim. Imaš li neku ideju o tome šta bi mogao da bude tvoj posao kada završiš sa gamingom, eventualno ne budeš radio coaching ili nešto, znači gde vidiš sebe u budućnosti? Pa generalno volio bih sebe da vidim i dalje u nekom e-sportu, da li je to neka infrastruktura nekog tima, da li je to neka vrsta managementa u gamingu, da li je to organizovanje turnira. Jako bih volio da to radim u Srbiji zapravo i da pravim da, mislim ja to već danas radim samo kao igrač, a to je da promovišem e-sport i da pokušam da ga razvijem u našoj zemlji i sigurno bih volio time da se bavim. Ali ako ne bude gaming i ako ne budem uspio da se probijem u tome, sigurno to je IT, neka vrsta management u IT-u, da li je to web development možda, mada opet kažem i dalje nisam 100% siguran koliko bi mene držao da nastavim da sedim za kompjuterom da budem čist programer ili web programer, ali dobro, ima vremena. Da li misliš da ima dovoljno turnira u Srbiji? Iskreno ne. Mislim da ima težnje da ih ima dosta, mislim da možda da ih ima više i mislim da bi mogli da budu malo više organizovani, to bi definitivno pomoglo jer postoji dosta različitih ljudi koji pokušavaju da naprave te turnire gde zapravo samo jedna do dve organizacije su onako da kažem ozbiljni u tome i da ti turniri zaista liče na nešto dok su drugi više onako dođete se igrati. Ja sam dobila informaciju da se reši da se malo više posvetiš YouTube. Istina, i krenuo sam sa time zapravo, tako da to je neki plan trenutno, da se ovih mjesec-dva posvetim YouTube-u, jednostavno YouTube je kod nas mnogo, mnogo jače od Twitch-a, ja se streamovanjem generalno bavim već jedno, dve, tri, možda jače godina, tako da to je ono, meni je prioritet da ja svoje neko znanje prebacim drugim ljudima, da pokušam da im pokažem šta ja to znam, kako sam ja dospio do ovog nivoa, kako sam postao pro gamer i šta ja to zapravo radim dok igram igrice. Tako da je to, da kažemo, nešto što baš volim da radim i preko YouTube-a jednostavno mogu da dođem do mnogo veće mase, do mnogo više ljudi i to je evo sam dokaz da je sada kada sam počeo se bavim YouTube-om imam gledanost skoro trostruko veću nego na Twitchu. Tako da je YouTube, da kažemo, nekako primarno dok sam sada slobodan ovih par meseci. Aleksa, hvala ti na izdvojenom vremenu, znam da si u gužvi i imali smo sreću da te uhvatimo dok si u Srbiji. Nadam se da ćeš ostvariti sve ono što si zamislio i mnogo više od toga. Ja se isto nadam. I da ćemo se uskoro sresti i da ćeš ti imati nove nagrade, neke nove informacije za nas. Hvala ti puno. Hvala vam. Pozdrav.